Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ne zaboravite da roknete ljudi like na ovaj video, subscribeite se naravno na kanal ako već niste i uključite sve notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sljedeći klip ili live. I hajde ljudi da probamo za ovaj video da dođemo na jedno 5000 lajkova ako želite još Ranch Simulator videa na mom kanalu. I danas, people si moji, kao što možete vidite, nalazimo se ponovo u Ranch Simulatoru. Nasmo tamo da smo stali u prošloj epizodi gde smo napravili kućera koja je uništili onu staru smrdljivu kuću. Prebacio se kokoške ovde kao što znate, ali još tu ima mnogo posla. Imamo tu i par ovih jaja. Ali nećemo to još ništa prodajemo. U današnjoj epizodi mi je cilj da napravim ambar. I ambar sam gotovo da napravim ovako odmah tu pored kuće, da nam bude blizu, da ne moramo nešto mnogo daleko da idemo, ili eventualno da nam bude ovako sa ove ovde strane možda. Da, možda ne bi bilo loše ovako tu da ga napravimo. Sad ćemo da vidimo kako ono beše build i da napravimo ambar barn front section, jel tako? Znači tu bi negde trebao ovako, znači kako nam je ta kuća, da kažemo da je ovako tu negde. Tu da nam bude barn, ne previše daleko, ne previše blizu. Kako ovo beše da sklonim bre? Joj, sine, sve sam zaboravio. Kako se ovo sklanja? Cancel, alo, neću da pravim. Aha, na hand idemo, dobro. Znači treba nam 19 plankova samo. Okej, sad ćemo mi ovo sve da iscepamo, da nam ne pravi ovde problemčiće, razumete? I da vidimo jesam ja to lepo centrirao. A u borazeru nisam bolje mogao naći. Odlično, šta je ovom drvetu, brate? Kaki PTSP-ove ima ova drva, brate? Ima neke traume, borazeru, od prošle sezone kad sam ja ova drva iskasapio, sine. Šta sam radio ovim drvima, pa to nisi istine, brate. Ništa, bilo bi, what? Kako nisam nijedan log dobio? What? Šta je ovo bre? Kakve su ovo mađije? Evo, od ovog dobio jedno. Dobro. Bilo bi fora da može više ovih drva da se pokupi, a ne samo jedno. Nije mi jasno zašto samo jedno, brate. Možeš 8 dasaka, ali ne. Jedno drvo i to je to. To jest ovaj deblovo. Šta da mu radi? Znači, moramo da napravimo početak tog ambara. Pošto planiram, jel te znate da su nam svinje bukvalno najbolja moguća zarada, ono. Nema bolje zarade od svinja. Bar im je tako prije bilo. Pretpostavljam da je ostalo isto tako. Tako da ne bi bilo loše da odmah napravimo ambar. Da imamo gde te svinje da stavimo. Mislim, pretpostavljam da nam ne treba ambar sada u ovom update-u. Ali možete da napravite i vi vaš, da kažemo, tor ili šta već za svinje. Ali opet, lepše kad imate ambar, razumete. Baš lepo izgleda i to sve, ono. E, smo rančeri, ja smo, nismo. Mislim, šta smo, ljudi. Tako da sad ćemo to da napravimo. Samo treba naslagati ove bilmeze od logova. Znači, koliko ja vidim, imat ćemo 50 komada. Šta 50, bre, what the fuck? Šta ja pričam? Neće imati 50, nego će imati 10 komada. Znači, 5 i 5 ovde. Ne znam odakle meni 50, what the fuck, ne znam. Uglavnom, 10 komada, to nam je 20 ovih plankova. Tako da imat ćemo dovoljno. Ako se ne varam, za ovo čudo treba 19, jel tako? Da, 19 treba. Tako da ćemo imati dovoljno za ovaj jedan deo. Sad ne znam kako su napravili to, kako se upgrade-a barn. Da li to ide isto automatski kao pre ili ide nekako drugačije, nemam pojma. Ali jako me nervira ovo kako sporo seče, brate, baš mi ide na živce, opasno. Evo, kokoške su nam okej. Jel ima nekih novih jaja? Nema. Opa, opet letimo i idemo niš. Čekaj. Ajde. First prsten, brzo. Da vidimo. Treba ovo da se očisti, jel? Okej, vode imate sve. Cepajte samo. E, izgleda su popravili ovo da više ne letite. Okej, sada ne letite, sad vas samo katapultira, borez, ono, vtf. Okej, 5 komada smo već iscepali, to je sredili drvo, napravili ove daske. Tako da lagano ćemo napraviti ovaj prvi deo, ali ne znam kako kasnije se to upgrade-a, to moram da vidim. I da, rekli sam mi da čak mogu da uništim ovo ovde, da nam ne smeta, tako da ćemo uništiti ove neke stvari, pošto mi idu na živce, ono, bružno je koji će mi klinac. A neke stvari ću i da ostavim, pošto onako lepo izgledaju kao ambijent, na primjer ova garaža ovde, nju ćemo da ostavimo. Pa ovo je trenjaču ću mislim da sklonim, pošto nije baš u funkciji. Ono tamo ću isto najvjerojatnije da uništim i ovo ovde džubre ćemo najvjerojatnije isto da uništimo. I to ću sada odmah da uništim kad već imamo vremena, dok se ono seče, jel? Ovako, sve ćemo to da sklonimo, to džubre. I ovo ovde što je, da kažemo, polomljeno. Sad ne znam da li može da se pravi ograda. Bilo bi fora da može. Ovo ćemo da sklonimo čisto da nam... Ne, možda sam trebao da ostavim tu.
koga šiša, ajde. Idemo da završimo s ovim drvima, neka toga tu da mogu da vidim da mi nije u travi, ovo je brate visoka neka trava, sine, krpelje, ono na sve strane. Pozite koliko ovih dosaka ima burazeru, ovo je ekstra. Ok, evo i ovoga, pa da vidimo, jaja neka ništa, opa, idemo, letajo, letajo. Znači, metal nam ošte ne treba zambar, to je nice, a ovde pored bismo mogli da napravimo ljudi neku garažu, šta je mislite, ili možda kada budemo menjali kuću, da napravimo kao, mislim da ostavimo tu prostora. Šta je ovo, brate, mili, sve po jedna daska je, btf, dobro, idemo po ovo ostalo. Čudi me da su napravili tako da je kao jedna daska, pošto uglavnom, onako napravite cijel zid sa jednom daskom, ali verovatno da bi bilo teže, jel, ovako. Doćemo sve, opa, pop, znači još par komada, još tri komada i to je to. Mislim da ću imati taman jednu viška čak, tako da ono, imamo četiri komada, znači jedna će da nam bude viša. Šta? Ne možda prođeš ovdje? Šta, nemoj me zezaš, briš. Kao da ne može da prođe, ajde molim vas. Napravili smo taj ulaz. Izgleda da nam to neće biti ni blizu dovoljno. Tako da, bolje vi da se pripremimo za još seče. E čekaj, mi možemo da prebacimo? Ja sam debil, brate. Pa nisam znao da ovo može da se prebaci, čovječ. Ovo je sad lakše 100 puta. Pa čekaj, ja to sad prebacim i mogu bilo gde da sečem. Jao, sine. To ja za ovo nisam znao ranije. Što mi, bre, niste rekli, bre? Da vidimo. Treba nam sada ova side barn door. A ne, nije to, bre. Nego, kako se to zove? Barn main door. E, tako, tu. Ali čekaj, brate, kako se to... What? Ne razumijem. Baj, dobro, valjda ćemo skontakti, ajte. Dobro. Tu metala, znači treba će nam par metala za vrata, tri komada, tačnije, logično da je tri komada. Idemo sada da capnemo i ovo ostale drva ovdje što nam smetaju, to jest što će nam smetati. A vidite, ova neka manja baš i ne dobijete ništa bukvalno, što je ono malo sranje iskreno, ali dobro. Ako ostavit ćemo ta drva tu, da odmah to cepamo, ne verujem da nam treba nešto puno za ta vrata. Ajde, jesi završilo, jesi. Koliko nam treba? 16! Za vrata nam treba 16! I u mene neko sere, brad. What the fuck? Pa bukvalno vam za cijeli ovaj deo ambara treba isto koji za vrata samo, znači... Koji klinac? Zašto? Nemam pojma, ali dobro. Aha, morat ćemo ovdje i ovaj side door. Ajde to odmah da stavimo, da ne moram poslije da mislim. Koliko će nam to trebati? Jedan metal će nam isto trebati. Tako da, very nice. De. Metalajo, dođi vamo. Džidom ova, da to odmah stavimo, da ne mislim kasnije. Ostavit ćemo ovaj metal ovdje, čisto da nam ne pravi problem. Da moram da idem stalno tamo, vamo, razumeš? Šta bi ovo sečet 10 puta, bre, ovo neko veliko drvo, a? Oko nešto zezan sekirče, a? Treba da se to naoštri malo, ja mislim. Uskoro ćemo ostati bez goriva, tako da ne bi bilo loše da mi odemo do ovog ovde kanistera. Da napunimo gorivo kada bude nestalo. I to ne bi bilo loše sada odmah da se napuni. Ne troši to puno goriva, kao što možete vidite. Bukvalno ono, skoro ništa. Imat ćemo od ovoga dobiti šta? Dobit ćemo jedno. Dobro. Ajmo mi da krenemo sa gradnjom. Dok ovo cepa, nema vrate. Multitasking, sine. Znači, koliko reče, 8 komada da može. Tako da, mislim da ćemo biti u fullu. Ne, jedna će nam faliti. Lol, je me sereš. Napravili smo i to. Aha, onda se to posle nadoda kao. Dobro. Ovo izgleda very, very nice. Sviđa mi se. I sada trebamo da napravimo i ova vrata sa strane. Lepo su ovo odradili, baš mi se džasvi. Ajde da približimo malo ova drva. Ajde. Ajde, sjećit ćemo i ovo sa strane da nam ne smeta kasnije. Svakako će nam trebati drva, tako da ono, ništa nećemo da bacamo. A u svakom slučaju možemo kasnije to i da prodamo, jel? Ako ovo baš budemo morali. Okupit ćemo ovo ovdje i da... Stavimo tu, znači još tri komada će nam trebati. To je praktički to. Znači još ovo jedno da se rokne i to je to. Ajde da vidimo da li mi možemo to da malo proširimo. Znači ovako tu. Zašto ne može? Aha, može. I koliko će nam za to trebati? 20 komada. Ok, što realno nije puno. Tako da... Ono džiđara. Ovo, čekaj, pa nisam ja ovo pokupio. Evo, napravili smo i vrata sa strane. To je to, brapane. Nema. Profesionalno samo idemo. Nema tu cijele mile, brapane. Evo da ovo odmah postavimo ovdje, da nam ne smeta kasnije. I mislim da će nam to biti dovoljno za početak, pa kasnije mi to valjda možemo da upgradeamo. Nemam pojma ni ja kako su oni napravili to u ovom update-u. Ali pretpostavljam da je tako nešto ide. Ok, koliko nam treba ovdje, šta su rekli? 20. Dobro. Ništa, pokupit ćemo onda automobil ili ćemo da sklonimo ove ovdje džiđe-biđe, da nam ne pravi problem. Ne znam da li drva mogu da rastu sada. Nešto sam vidio kao da mogu, tako da nemam pojma kako su to sad
napravili. Će da vidimo. A zato ćemo da izdrukamo to sve, da očistimo. A sviđa mi se kako isečete, ono ostane bukvalno u zemlji, ništa se ne desi sa drvetom, ono ne padne ni ništa. Jedino ako je ono veće drvo, onda padne, ali ovo malo, retko kad. Neka to krene polako sa drndanjem, da mi ovo lakše možemo, jel te, da mi imamo šta da radimo dok to seče, pošto baš dugo seče, sine. Polako mi ide na živce. Mislim da ću prvo što ću dozio je olej što brže seče. Ajde mi da sklonimo ovo ovde džubre. A ono tamo, ne znam, možda i ne bi sklanio. Čak mi izgleda lepo, fino izgleda. Možda napravimo neke putiće kad budemo uzeli kosilicu ili nešto. Ali da, sada nema veze ni trava. Tako da kosilice je jednostavno za dekoraciju. Jel te, da očistite travu i to. Tako da, to je ekstra. Pošto pre niste mogli ništa napraviti ako imate travu ispod građevine. Ko da je trava, ne znam nija šta, buraz, znači ono, bilo je baš zeznuto. Da vidimo, jel imamo kakva jaja. Imamo dva jaja, to što je super. Zanimljivo mi je što uošte ne pokušavaju da pobegnu odavde, što je onako malo čudno. Nisam navikao na to, pošto uglavnom kad otvorite ta vrata, to bude havarija teška i ono, pokušavaju da pobegnu kako god umeju i znaju. Okej, još 4 komada ćemo imati, a nama fali 9. Tako da morat ćemo da capnemo još jedno ovako drvo, ne bi bilo loše. Aj, svakako će nam trebati kasnije, jel te, za završetak ambara, moramo i da ga zatvorimo. Ne možemo da ga ostavimo otvorenog, onda će svaka životinja da pobegne, jel? Tako, neka to tako neka radi. Mi ćemo capnemo ovo drvo ovde sa strane. Dosta lepše sada izgleda igrica. Iskreno, ovako ovo sunce i ovo sve baš lepo izgleda. Ambijent je ono ludilo mozga. Tako da ovo mi se baš sviđa. Pre je bilo baš ono tmurno burazeru. Kao da je neka zombi apokalipsa bila, je. Doduše i dalje onako malo prazan svet nema. Bilo bi lepo kad bi dodali NPC-eve onako da idu kroz grad, da ima automobila, saobraćaja i tako nečeg. Da ima malo života, razumete? To bi bilo baš fino da urade kao što je, na primjer, lupom u farming simulatoru. Ali dobro, za sada ovo je very, very nice, tako da nećemo mnogo da se žalimo. Evo, napravili smo i taj srednji deo i sada trebamo da napravimo kraj. Znači, back section. Samo ćemo morati da sklonimo ove ostale džidža-biđa odavde. Pošto vidite da nam prave problem. E sad, ne znam da li ću moći ovo da zadržim unutra, sad ćemo da vidimo. Nadam se da ću moći. Okej. Izgleda da nećemo moći, znači morat ću sve ovo da sklonim. Veliki pozdrav. Ništa, neka to cepa, pošto će nam svakako trebati dosta plenkova. Idemo plenkovi. Sve je to lepo cakano, ostavit ćemo dasku tu i neka to cepa dalje. A mislim da ćemo i otići da spavamo, samo da postavimo blueprint za to čudo. Da, evo ga, sada ide sve ko po loju. To je to, džidžara. Ugasit ćemo ovo, samo ćemo da postavimo ove daske što ovdje imamo i... idemo da spavamo. Naš šator, buraza. Ne znam ni gde je šator. Mislim da je vamo negde. Ne znam da li taj šator možemo da prebacimo. Mislim, možemo da ga uništimo. To je zapravo, ne možemo šator da uništimo. Sve možemo, ali šator, šator mi ne dire. Evo ljudi, jutro je svanulo. Idemo da završimo šta smo započeli s ovim ambarom. Samo ćemo da nastavimo sa poslom. Znači, koliko će nam još trebati? Još 16 komada. Idemo, džura matematika, idemo. Ajde, daj mi vudenzija. Ja prenosim jedan po jedan kao krembil. Ali to je zato što ovo jako... ali to je zato što ovo jako sporo seče, pa mi se iskreno ne da da stavljam sve pa da čekam pola sata da to cepa. Tako da trčim ovako i malo buildamo kondiciju, razumete? Mora da se smršo malo, ne? A što sve ovako? Iako mi radimo ko konji na ovom renču, ali dobro. Rekao Miroljub Petrović, hoćeš da budeš kao konj? Jedi ko konji, jel? Jedemo pšenice. Ajde da postavimo i ovde. Ove stubove kao šta već. Ajde bre. Ne znam kasnije da li može jednostavno da se samo stavi middle onaj shit i da se samo skloni ovo pozadi ili ćemo morati da uništavamo cijeli taj deo, nemam pojma iskreno. Ali vidite, možemo jedino odjednom sve da uništimo, što je baš ono malo zeznuta stvar, ali dobro. Mislim da ćemo imati dovoljno sada, čini mi se. Ne, nećemo imati dovoljno, nećemo imati ni blizu zapravo. Jel moguće, brate? A koliko tu treba? Okej, ugasit ćemo onda ovo. Treba će nam definitivno još jedno drvo. Koliko se dobije? 4 komada, da, mislim da ćemo moći sad. Znači, treba nam 7, ako se ne varam. Tako da, valjda ćemo imati dovoljno. Ali nešto nisam vidio puno živuljke da dolazi. To mi je onako malo čudno, pošto je dosta preglednije ovde
i ne vidi se bukvalno niti jedna životinja na vidiku. To kuda ono malo čudno. Izgleda da su smanjili populaciju ili jednostavno nije ostalo više životinja kad sam ih izubio burazeru sve. Koji u onom lovu, čovječe, ništa živo ostalo nije. Okej. Još ova dva i to je to, brapane. Napravili smo i taj deo. E sad, baš me ono zanima kako ovo funkcioniše. Ajde, da vidimo. Znači, taj closed section, da, mislim da ćemo morati da rušimo sve. Što je onako malo shit, ali dobro. Da. Morat će da se ruši sve ili ćemo eventualno da napravimo dva ambara. Mislim da ni to ne bi bila loša ideja da u jednom ambaru, na primjer, lupam imamo svinje, a u drugom krave. To isto nije loša ideja, eto, napišite mi u komentarima šta vi mislite o tome. A mi idemo da napravimo još ova ovde vrata. Ajde da imamo šta nam treba, 12 plankova, tako da, ajde da stavimo ovo. I treba nam metal jedan, znači treba će nam još jedno drvo, čini mi se, ne vjerujem da će nam trebati više. Bome naradio se ovaj cirkulator, pravo da vam kažem, dosta se naradio. E, da stvarno ti cirkulari rade tako sami, koliko bi bilo lakše burazeru, ali njet. I da prave daske odmah, vidite kakve daske tu izađu, pa to je ko iz industrije neke izašlo iz fabrike, brad. Kaže industrije, šta ja pričam, brad. Trebamo da vidimo da prodamo ta jaja, možda i da uzemo nekog petla, mislim da to ne bi bila loša ideja. A, trebamo opet da čistimo ovo, ali sviđa mi se što ne pokušaje da pobegnu. To je jako živciralo bilo ranije. I ja mislim da je ovo posljednje drvo i to je to da smo završili sa ovim džidžobidžama. Znači 4 jaja imamo. Da vidimo kako se drže kokoške. Kokoške su very very nice. Mislim kad imate dve kokoške nema tu nešto puno nauke. Evo napravili smo. Znači početni deo ambara je gotov. To jest ovo bi mogao da bude ambar za svinje. I onda ćemo posljedno da napravimo ambar za krave. I onda ćemo da im napravimo zajedničko da imaju neke, vidjet ćemo, ograde ili neke džidžabidže. To ćemo ovako da napravimo za krave s ove strane. Uništit ćemo samo ovo ovde. Tako da nam ne smeta. Pa ćemo ovo poslije sjeći i napraviti još jedan ovako ambar za krave. Pa kasnije, ako budemo morali, možemo mi to i da proširimo, jel? I people si moji, evo kako to sada izgleda. Znači, izgleda top, ne znam, nekako. Čini mi se i da su grafiku malo promijenili, stvarno lepo izgleda. Kasnije ćemo i ove kokoške prebaciti negde, napravit ćemo im posebno za njih. Baš mislim da možemo jako lepo ovo da napravimo i da napravimo, jel te, puteve od kuće do ambara i tako to. Da pokusimo travu i to. Trenutno imamo $529, tako da sve je to. Jedna velika džidžara. Uglavnom, peoplesi, ako ste uživali u ovom videu, ne zaboravite da roknete like, share i subscribe na kanal. A mi se, ljudi moji, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!